Ljubljane. U Ljubljani, da, ja sam tamo pevala, a ona je spavala tu. I sad izašla i traži konac i iglu. I sad normalno svaka pevačica koja ide od mesta do mesta ima, ja kažem, ja. Tako sam popila s njom kafu, normalno ovo se nikad više nije, mislim da me se nije setila više. E onda je posle prošlo jedno 3-4 godine, ja sam već postala ime i moj prvi koncert u Domu sindikata. I ona je sedela nekako u trećem, četvrtom redu, skoro pred kraj koncerta izašla sa cvećem. Pa nisam, pazi, nisam znala da je ona tu, ali taj šok, dobro je koliko ona imala psihologiju da ne izađe negde na početku, da se noge odseku više da propadne koncert, nego skoro pred kraj je izašla i to nikad nisam zaboravila. Vi ste zemljaci, jel tako? Da, naravno. Ona je iz Miločaja, meni je žena iz Miločaja, pa sam se ja tamo... Znači, oženio si se tamo odakle je lepa. Da, da, da. To nije bilo primarno, bilo je primarno tvoja žena. Naravno, naravno. Oni su komšinice i čak i neki dalji rođaci, ali Sledno sam, kažem, prijatelj, sigurno punih 50 godina. Da, a lepa, koliko te potne? Uff. Sada, zamislite kad ona ima ovaj jubilej, a ja sam je tu negde, kucam i zavratima, da, toliko tu. I jedna drugoj smo bile gošće i volele se, uvažavale se, podržavale, govorile jedna o drugoj. Samo ono što mislimo i mislim da smo mi poslednja generacija koja ima poštovanje prema kolegi koji je i stariji i popularniji i bolji od tebe i prema onim mlađima koji... Koji ona bolji od tebe? Čuj. Što, nisi bolji od mene? Nisam. Rame uz rame. Ovako, krenulo sam od izvora. Naišla na dva putića, jedan vodi na kraj sela, a drugi do Beograda. Sreća mi se osmehnula, pesma me je usvojila, odvela iz rodnog sela, a nije me ni pitala. Sad refren, kada ste prvu pesmu čuli, mene sa njom zavoleli, podigli me u nebesa, ja sam to od vas zaslužila. Svega sam se odrekla, nikad nisam zažalila, samo da bi vama pevala. Druga strofa ide ovako. Rodno mesto je od mene, dolazim ti puno sete. Reci svima šta sam bila, neka čuju uspomene. Sećaš li se brata moga, naše majke sirotice? Hranila nas i delila koru hleba sve na pol. Moja draga.
Milica Radosavljević Cakana. Ja se savijam oko pesme, a srećne majke se saviju oko unučića. I zato me razumite, pesma je moj život. Moj zadatak je pre svega da u ime RTS-a, u ime zabavnog programa i muzičke redakcije vam zahvalim što sa nama pišete istoriju narodne muzike i da znate da će vaše ime u našoj kući uvek pisati velikim slovima. Hvala vam na sve. Hvala.
manje ni više, Snežana Đurišić i Rodiš Prebre. 69. godine, kada sam imala tačno 10 godina, iz Kraljeva su me doveli ovde u ovu dvoranu, na ovu pozornicu i kazali, morat ćeš da pevaš umesto Lepe Lukić. Zašto? Otišla je negde, nije mogla da dođe, a važan koncert je bio u organizaciji Radio Beograda i Radio Televizije Beograd, gde su se takmičale kompozicije i tako ja kao devojčica, G-dur mišao. G. Poljubi me, dragi, da bi tebe ko nekad ljubila. Daj mi osmeh blagi, pruži srcu sreću, da bi srećna kao nekada bila. Mene si voleo, drugu si želeo, ti si tako hteo da za naše sreće dve prođe sve. Dragi, prođe sve. Prvi raz, to ništa ne bi, to
zahvalim Nišnji koji je božanstveno odradio.